je pa sve tako bilo odavno. A sad ono nema. Nema prteno, nema tkano, nema ništa, sve se to je kupovalo. E ja kad sam bila već, izašla sam iz školu, Nemci dojdoše. Tad sam bila izašla iz školu kad Nemci došli. I tu i pokraj nas su provodili, niti neće biti čvrka, niti neće biti zovedišta. Provode se pokraj mene i ja i ne gledam. A odavno pričaju, čvrkali na, na Nemci, pa iškali po njim. Pa, a sve to neko, kad je bilo naš kraj, to je mnogo bili Nemci pametni ljudi. To ja znam, tad sam izašla iz škole. I bilo sve fino, sve lepo bilo osobno. A ne da Bog da se razbiri nikad. Godine mi mnogo, ja se kudem, tako da, što da živim neko kad ostare. Ali eto, ne znam, niko je do treće. Koliko imate godina? Imam 88, da su, će budu 90. Da su 88, tako je djel. Ne znam što ne volim da živim mnogo mi godine, ali ajde, trebati. Kako Bog rekne, da sve će bude. A gde ste išli u školu? No, išli smo ovde dole u našu školu. Tu smo bili. Koliko razreda bilo? To je četiri. U osnovno četiri, a neki posle išao u povišan. Mi, dakle, mi mama je skočila, ovaj, kad sam pošla u školu, kad mi je bile 12 godina. Evo da i to smo išli 4 godine u školu i kad izlijevamo u školu, odmah smo tiku na kopanje, na oranje, u drva smo redu. Kad se oželi još gore. Se spuža, idem na rabotu. Seljaci smo, drva daleko, u Berčinovci, gore, Aluga. Idemo ujutru i dojdemo večerom, dok se ćemo da udateramo, dok se stavljaju. Tako deca bilo. A sad drva, koji ima blizu da je do tere, koji je daleko, to možda ne za njih. A mi smo išli sa skrave, a sad treba sve sa traktor. Ali mi gde smo išli gore u Berčinovci, daleko, pa to je traktor na Sašu ne može iskoči gore. To je samo krave bile. Pa ljubiše vodi krave dok le dojdemo gore uz brdo i slegnemo niz brdo. Pa kad u reku slegnemo, ja onda uvatim krave pa vodim, a on ide po mene. Što ne rekne, dna ti vodi, ja da se vozim, bolu te noge. Jo, na gore me bolu noge, uz gor dojdem, bolu noge. I ono što me sad noge bolu, još sam bila mlada i sve sam to robotila pešići. Neće da sedne da me vozi, nego on ide po mene, a ja vodim krav. Kako da nam ote. Kako je djeca bila. A šta su deca radila u familiju? Su pomagala nešto? Pa dobro, ranije, znaš, to je bilo seljaci. Ne su me niko ništa ne pomagali, Bogna. Imali smo sjeto krave, imali smo... Obuzemo krave, odnesemo mleko, tako da jedemo. Slabo smo i sirili, sve smo davali mleko na tamo... Na drugu, tu u selo. Ima gde se primalo mleko, kante, pa se oteru tam preda, da se tam kude se treba i tako je. Negde smo po cirinje, da imamo tako sirenice po veći pravca. E inače sve onak smo davali na krave, da, ovaj, davali smo mleko. Tako pa da deš mleko, da deš pare. Da smo bili na nadam, tam negde sve smo se bili seljaci, da smo imali nigde, da smo išli, na primjer, do Pladne, ideš tamo od Pladne na, u drvo, na kopanje, da bi sve bilo to i naše. Nismo išli nigde na... Ne smo si tu dom robotili, sedeli. Plela sam, tkala sam. Šta sam ja čilibi?
malo bolj do 20. Desetino sem sve, kad smo se ženili, to se debovalo. Pa s ćelimi, pa sa čarape, pa sa košulje, pa sve se to debovalo. A sad nema. Pa kad je bilo na granicu, kad smo išli, bila otvorena granica, Bugarska, onda. Pa smo tega išli tam, pa i ljubiše, ja sam išla. Pa on na biciklu natovario volku robu, more košulje, more takvo, ima dve kao prekrivači, dva šareni, to je lepo jako bilo. On to je videl tam na Bugarsko, prelazilo se tam i on kupoval kvojval, pa natovarilo volku, dva do teralu na biciklu. Pa kad dojde on samo rasturi, tri kilima, dve pokrivici, dve šareni, kilima, kiči. Je tako bilo tam, kad bila otvorena granica, ono išli ljudi da kupovali. Vašar. U Bugarsko bil vašar tega. Ali tako vreme deca bilo vsega. Nema, imali smo dve krave, pa se otelile, pa telčići, pa sve. Sada nema krave, nema telci, nema ništa. Samo s traktorom i tako. Kvadrat patiš. Vreme tako dolazi. Nekada, možda se papa prekreme za čuvu krave. Odavno svaka kuća je malo po dve krave. Kada kladio pa ide i dalje. Mi upregnemo, pa ovemo, pobrnemo dve brazde. Jedna brazda, pa posadim kukuruz ovak. Pa pokrijem kukuruze, pa posle pasulj. Ovde puštim, pa onde. Pa to je pokrije, pa dve brazde prazde, pa opet posejem kukuruz, pa pokrijem, pa pasulj, pa tako. I tako pa smo opet. Ono što je bilo noge, čim sam iz škole skočila na rabotu, jer ono noge bile još te mlade i rabote i male. I da ja nadam mnogo je narabotila. Pa se sijale grstnice. Pa tam popotok, pa se beru grstnice, belće. Pa se suše, pa crnće se beru, pa se suše. Pa uzde pa i na ovoj tre, na topi, pa se tu, u reku i na topi, pa se to sa drva, sa kamenje na trpa. I ne tu grstnice te stoju. Pa kad je pogledaš ovako, ono je ona zvijek. Pa trčeš, pa onda treš, pa treš, pa istrusaš, pa treš, pa samo ostane od neja povesma. Pa nana grebe, pa prvo povesmo prede za babu, za baštu i za čevu, volinu zapregu, volinu čerape, košulje, prtene, ne imalo pa mučne da se kupe, nego sve prteno. I tako smo djeca sve rabotili. Takve godine bile, a sad godine da nema ljudi sad gde ne su imali krave. A sad onda jedan dvojica li ima krave. Mazureći traje, nekde prodavao mleko, nekde siranje kad preko od toj dvotrojice ljudi. Oh, tako djeca bila. Jeste čuvali ovce? Pa čuvali smo po dve, pa na zajar. Ja imam dve, ona ima dve, kopšila, ona i dve, tri. Pa to se dogovorimo, pa ja dva dana, ona i tri dana čuvala i tako smo čuvali na red. Ja mazem, kad čuvamo najkoliko, ja čuvam na muzej, onaj, i posirimo siranje. Ko ja nema, ona tega i da neka neće da mrze. Ja uznem tamo zem, ja pa posirim. Pa jedna gruda za nju, jedna za mene. Ko sam robotila. Neće da mrzu, neće se mući. Pa ja sam sve ja to mrzla i sirila i po jednu grudu da ima za svi. A kako ste sirili sir? Ja sam procenimo ga.
pa se zagreje, pa uzmemo ima noć, kupi se u sirište, sirište se kupi u vlasnici, pa nasipamo jednu čašku, pa ga pomešamo i poklopimo ga, i ono se tu i tekad po siri, uvati se, i mi posle uzmemo ovako se stoje. Sada ide što, i sad čašu pomeša, sad skaši kod kvoli. Uzmemo, pa to sipemo u ovako jednu maramu, maramicu, sipemo i završemo i ovako turimo, to se cedi. I sirenje se tu iscedi i napravi se sir čvrs. I mi isturimo sirat, pa drugi put tako je. Ono isturimo, pa ga... I nemo, ostavimo da prekipi. Za zimi imamo prekipelo sir, a negdje je nema mlad, negdje je prekipi i tako je prekipi. Odavno to je sad nema. Krave ne stale. Ima sam neki tam po planinu za čuvanju ni krave. Ali ovdje kod nas nema. A jeste šišali ovce? Pa da budemo šišali smo. Pa šišimo, šišimo i povedem pa operem vunu, pa se suši. Pa iz Češtom i Češtom pa nosim tam na, i malo ranije u Varoš, onaj mašina. Nosim u mašinu i ona to je, to je sve iz Češtom, i sve napravi na kudeljke. I ja uznem kudeljku, teže s kudeljke ovoljke, ja to uznem pa vržem na kudelju ovako. I od ovu s bicom i ovam dobiti mi prelepko, i tako gledam. A šta ste sve pleli? Pa eto, pleli smo čarape, rukavice. A džemperi, kape? Pa to je džemperi ti. Valjda sam plela i toj. Ispletem pa ovak ispletem do tle. Jedna pola, pa druga, pa leđa, pa tu još je posle delo i onda se napravi. Tako kako, ne guće, nego prsnu. Ovdje se da kopće, da se leđe. Tako je bilo leto, da ne sam. Ne da sam. A jeste slavili Đurđevdan, pošto ste imali ovce, pa jeste slavili Đurđevdan, da kitite neki bakraš? Da, ranije smo išli, tamo u reku se ide, pa se plete u venci, pa tu u reku tu stanu, pa pletu tu i pa legnu, ne legnu, sednu tu i pa uzdu, pa sa svojnoj prskaju malo ovce, tako jedno drugo. I posle, kad ovce te se ošišu, pa negdje vanu na nečega treba, pa prvo dene, neki uzde, pa vodi u tim ok, neki. Mi smo dvije šišali, pa se ja to sve, sve operem, pa sve to je izčeštam, pa i nosim mašinu, to se izvlači i predem. Šta sam ja čilibi imala možda 20. 10 sam ostvorila na svatbu na moju djecu, a sad su 10 i ostale. To davno koje toliko bilo tkanje, tkanje, činine, police. Sad nema niko da će niko. Tako da sam. Se plete neki venac za Đurđevdan? Pa pleli su da bome. Ja ne znam da sam baš išla, ali eto neki idu tam na Đurđevdan dolu u reku, pa se i kupu i prskaju se. Ali ja, možda sam išla neki put dolu po reku, to ne sam toliko, ima pa reći koji ima poviše ovce, ali su išli, ali po dve, po tri, ne sam išla baš tako dolu. Tako bilo reka.
A Velikden kako ste slavili? Pa na Velikden. Najšteći slavil za podkrs. Neći pekal praset, jagnje koji slavi, koji ne. Bio bi za uskrtat ne pravimo ovo. Neko se znači. Kravaj neki. Aha, ko biše, ne bavio se. Pa tu ide uskrsat, mora peti ovoj, mesi moja baba. I za Velikden, i za Uskrs, i za Bogorodicu, i za svaki praznik mesi prvno kravajče. Pa upečemo, pa posle česačemo. I od njeg si posle jedemo. A sad biti koje mesi kravajče, niti koje. A ranije bilo tako. Pa tako putiš. To u svaku kuću bilo ranije, a sad. A kad sam izašla u školu, ja sam znamo, matika na ramo, hajde na kupanje, kopaj danas, kopaj sutra, negdje idem, neka me žena pozove, ja idem na nadnicu, 20 dinara nadnica, plata mi 20 dinara, taj dan kad kopam. Ali ima negdje poviše ljudi, pa ima ovce poviše, ima tako ono i govedo poviše i tako sam išla i ja. Za pare, da ti mi 20 dinara što sam kupala cijel dan. A sad 20 dinara i da vidiš. Ali tako je bilo ranije. Ja pričam o Sašu, ja sam 20 dinara zaradila na radnicu. Pa veli, dosta su ti toliko. Pa neko, dosta te koje mi davali, te koja je bila radnica. Pa se smije. Odavno ljudi imali mnogo ovce, pa gore po planinu, ne baš tu na drug, malo po ove, po planinu. Pa sa ovce idu, pa su cijel dan tamo ovce, po livadu pomoj. Šta ćeš? Na sire, sirenje. Pa negdje nose tam produ, počeba rasiranje tamo teru. Negdje produ, negdje se ostaje na zaguska. Pritisnu ga i cijelu zimu posti si. Grebnu pomalo pa sidu. Ta djibanica, ta jedna, ta druga, se ostaje siranje. Tako je to djeca bila. Sad. Druga godina, sad drugo sve. Kako ste pravili gibanicu? Pa uzmemo je to sirat. Sa sir, ovdje smo si na sukale, da smo kupili. Sve sam ja sukala i Nara i ja posle. Kad porostem, ja sam si ja sukala. Stanem si tu za stal, pa nas učim ovdje. Pa i preklopim, pa i opečem ovako, onako, pa i tam sklopim, pa staj. Pože se rasklope, a tu nas je tu sir. I tako povoj, pa zep, pa sipeš sir, pa tuješ još jednu, pa je tako i tako napravim gibanicu. I kad smo išli, kad bilo još te... Ne bila ovakva kuća, nego bilo tu moja baba imala tu ognjište. I tu jedna sobica, ognjište tu i napolje. Ovak bila jedna soba ovde. Za moju babu, ona bila stara već, pa za mene ovaj soba bila sam još malička, a ovam za mojega tatu ima tri kreveta su bili u jednu sobu. I tu smo svi spavali u tu sobu. Nema da ideš pobožka, svi u jednu sobu. Tako je to bilo djeca. Šta da se radi? A imali ste ognjište u kući?
Pa imali smo pa. Imali smo, kad sam se oženila, tad smo imali to ognjište. Pa moj dojde iz Trgovište, pa to je razvali ognjište. Šće bi imeli to? Ja ne mogu tu da, tu smo spali, tu da smo imali ognjište i treba. I on to razvali i to pokrije to gde je bilo ognjište. I tu smo spavali u toj sobu. Bez ognjišta na svoj bilo spatelje. Posle smo sve na šporet. Ono davno bi šporet veliki ovak. Druga će pola, tako bi šporetat. I tu smo sve trajili, tu smo sve slušali. Tu i obje po prostrebu i to se sluša pa da pravimo djubanicu. Pa. Kad smo imali tu godinu, bili smo, imali smo majstori, pa cigla prajena, pa trojica ljudi, ono je blato ovak, mešu, pa smo tiko kopa, pa ovaka trlja, i ovak kad pogleda ovak, i ono se tu švalje, možda bude tu i onaj kalup za cigla. Za ono je bilo da što se pravi, kako se sjeti, to idu majstori i to je sve, tu i ciglu oni naprave. I cigla se opeče, zdene i opeče se cigla tu i još go se namaže da nigde nema vazduh da diš. Tu se opeče cigla i ciglu dotle razvalimo i keramo dom i posle smo tu izdali kuću. Bila stara kuća na sredinu, a mi smo se dali posle pokraj kraja tu i tako je bilo. Bila se kuća na sredinu, pa jedna soba tu i svi tri u sobi. Tako to je djeca bila. Sad negde si. Imaju planinu i još će se taj tako se duži nigde. Daleko to je, kod gde je taj planinak. A ovdje na drugu planinu bilo. A na primjer tamo Jakovac u Beli potoku, kod znaje kde je tam kraj. To i sad tam možda ljudi čuvaju. Stoku mnogo čuvaju, a ovdje kod nas je zatrebiti. Što da se radi? A ovdje su nam rekli da su mnogo došli iz tih planinskih krajeva ovdje uz Ulića. Pa da znaš i došli su. Evo ovdje naš, naša deca otišla sve. Tu imali kuću u selo, posle kupili ti kuću, jel da prije u Varoš, da prije u Knjaževac. I ono, toj sam dete koje je tu bilo, taj kuća stala prazna, ono otišlo odmah u Varoš. I onda te ga ljudi tu kuću neki kupili, pa se tu doselili, ozgoriš planinu, tu je bilo dobro, ne loše, a oni je potišli u Varoš. Pa, otišli u Knjaževac, a ranije je bilo ti u selo. A iz kojih sela su dolazili ovdje uz Unića? Mislim što su se doselili? Da, ti. Ne znam li ja iz koje su se lozili. Jedno iz planinu, jedno iz Trgovište, iz Lokvu, iz Dečira, ne iz Dečira, malo tam podaleko, pa se doselili. Neći, svaki ima krave, mislim to po me, ali neći prodali krave, pa se doseliti, neći si dotarali krave, neći. I sad se tu je to i malo tam pokrad umat, plat golemi, kuće golema, dole plat veliki, to sve prodali na tuđe. Pa
pa krsnice smo sejali, pa nam naberejo. Pa trljamo iz sebe, da ostane za odgode. Pa ide v reku, pa natopi. Pa kad se istope, ona uvati ova krsnice, pa povak. Pa ju bubne da utare, pa uvati povak, to je uvijek i ja. Tako da potrebno. To tare krsnice, tako se isuše. Poslije tre, istruse, tre. Pa me ostane samo povezano. I ona je tega oči išla da i naprede za tatu da napravi košulju prtano. Rukavice mu napravi, to je tako sve, a to je gađe. Od doliko bajadi ti pa mušno zgoru prtene pantalone gađe. Не се купувало. Па на пијат кога сме ишли, ние си на пијат такво сберемо, па прико купус такво поранију такво. Па ме на товари може на бициклу, а ја вак тежим ручи и там идем до tam na to pijaca ti to isture. I tu je koji ima pola deba, tu se vrnemo, pa ne i pare, stajmo, da ima pare te za trošak. Da smo nigde radili da trebamo pare. Nego, kad ima tam da se prode mleko, da ono te pare čuvamo za trošak, platimo porez, platimo sve. Tako da imaš pare za svako. Moj muž bili iz trgovište, zato što je rodio Zulića. I mali sestru i taj tvoja sestra. Ona je tu došla kod nas, ono je jedna soba i nema gde da spi kod nas. Oni te ga je našli negde mesto, da se oženila u Žukovci. Da tam se oženila i posle dobila detenci s muško. I snijeg posle čuvala. Ovo je poslačovalo što mnoj, tako je bilo. Kod nas, kod men tu nije imala jednu sobu gdje da spi. Da su bile dvije, tri sobe, ako bi bilo sve jedna soba. Tako je odavno bila po jedna soba, samo to. Ljudi je ovdje po diputovi je našli. Sve se natrše. To je mala i soba i gore na sprat, jedna soba tu je, jedna ovam, jedna ovak Žika. Žika bil majstor, pa šil i bluze i kaputi i pa mučno šil i prtano šil i sve šil. Bil je majstor, ne bilo li ga, pa to Žika. Posle on, da je tada Ljubinka i ona sa snjega, tu je pegla, sklapa, dojde mu. Taj čovjek kod nese, on mu plati i otide. Bilo je jako dobro i tega. Ali je to sad ono. I udari ga ovako glavu i glavu mu razcijepila. Naprijed. Taj koji projde sa suga. Oto se suga su skola. I tega je taj Batožika krasan je bil čovjek. Pametan i pošten i radili. Ono je on. Tu ga zgaziše i glavu mu se razdvoje i ubi čovjek. Zato pamok su tu i kvadrati. A kako ste upoznali vi vašeg muža? E pa je to on bil iz Trgovišta, iz Trgovište došla Borka za Miju. I tu je ona bila iz Trgovišta i moj muž bili iz Trgovište. Pa moj muž je mali manje poviše nego li naše. Jer mi smo bili trojica. Bil moj muž i moj svekar i moj deda. Trojica smo bili u toj, mislimo, avliju. To je sve ne u avliju, nego taj familija. I tu je onda
iz Trivojšća on kad došao, on onda uzme otma, pa najde ljudi da napravi ciglu. I to je onda ljudi došli i pojeli ciglu i sva te cigla predela. I posle on uzme i da tjela to sve i to i napravi kuću. A ranije je bila na svetu obište. A sad kad je kuća napravljena, sve kako treba. Ali to vreme je bilo djeca. Jeve se kako je, kad je bil šup taj šport. Od dana bil šport. Znači, od devet na neki dole. Pa tu je jedan šport tak. Tu smo naklali malo oganj tu. Kladimo ga, da se pogrejemo, pa legnemo tu. Jedan, spali smo negdje, bili do kreve tam, gdje je dan i tam, jedan. Ali negdje smo spali obojica, no nema gdje. Pa kad smo spali na jedan krevet, ono smo se pokrivali, da smo krenice skale, pa bože ne poširoće, i tu smo spali, pokrivali smo se. Kad posle toj te pokrivice, sve su bile one i odneseše, pa ni dole, da ne li ni ovoj, prekrivači drugi. I kad legnemo, mi se pokrijemo, ono tu je od ovoga, on trgne na ovam, ja trgnem na tam i ne može se pokrije, ono tako nije. I mi se ga smo počeli, jedan spine u jednu sobu, jedan u drugu i tako se uvijemo se sa moj kirinče, sa moje pokrovice tanki i tako smo spali. Odavno bile pokrovice goleme pa i malo za svesak, te pokrovice velike odneseš. Ali da su zakačene tam negdje, tako. Kad smo derovali odavno šta je bilo odavno, prvna dve kolpe su bile sa zdarovi. Pa kad svatba na ovoga da došla, na ovoga košulja, na ovoga čarape, na ovoga sve redom ide tamo. A to je sad, mi se deruju, čini mi se ne deruje ni kumi strojeće. A na kuma da deš i ćilim pa ćilima i... Ali ga, ne znaš kada mu deš. Sve poredno da deš. A koga ste vi sve darovali kad ste svi davali? Pa koga? Komšije, familija. Dode i druga se loko izme, iz Olašnicu, iz Berčinovci, iz Donje Zvuče, koji smo vam bili ja tu dodili, kad smo se uželili tu na svadbu. Mi smo pravili svadbu, gdje dole po din puta bilo, tu je mala kao naj soba velika, i tu smo pravili svadbu. Tu je naše komšije koji su živjeli, nema gdje oni tu pravili dole po din puta. Bila su velika soba bila i tu imala mjesto. Mm-hmm. I tu je mlada mjesta sam bila. To mi dali i Aljinu, sve to je moja padavina. I ja, kad smo išli tamo, da smo se venčali u koliko to pao moj varš. Tu smo se venčali i tu je to je sve zapisano, sve gdje smo bili, kako. I poslije kad smo došli, mi onda te ga se sprema taj ručak. I tu smo došli na ručak, tu je maderu, da onda maderovali bi svi. I tako je bilo nema. Svak svatba, svatba, nema dar, nema ništa. U se želi, nema ništa. A ono i ne vredi. Ono ide djeno nogo, ono ide nogo, on ga tamo staje. Sklopi ga roli. Da li ga potredi, da li ne, tako je ostalo. Tako bilo djeca.